U Domu Narodne skupštine danas drugačija slika od one na koju smo navikli. Stotine mališana iz Srbije, Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine okupilo se na tradicionalnoj priredbi Kreda crta maštom. U poslaničkim klupama deca su sačekali listići na kojima su mogla da napišu ili nacrtaju poruke poslanicima, ali i svojim roditeljima i profesorima. Ja bih poručila da čuvamo prirodu i da poštuju svi naša prava. Da deca Srbije zaslužuju bolju budućnost i da treba poraditi na to. Pa najverovatnije nešto za zaštitu životinja. Volela bi da češće organizujete ovakve manifestacije. U svečanom programu, između ostalih, učestvovao je i dečiji hor iz Skoplja, plesne grupe iz Štrpca i Banja Luke, a dodeljene su i nagrade za najbolje literarne radove. Predsednica Skupštine Srbije Slavica Đukić-Dejanović, koja je domaćin i pokrovitelj manifestacije, poručila je deci da uživaju u detinjstvu, jer ih kad porastu čekaju obaveze i odgovornost. Priredba je nastavljena i na platovu ispred Narodne skupštine, gde su deca kredama u boji mogla da nacrtaju ono što žele. Ja crtam kao planetu i onda ću okolo dečicu. Pa ja crtam srce da bi sva deca bila srećna i svi ljudi na svetu. Pa nacrtala sam kako deca spašavaju svet. Priredbom Kreda crta maštom ujedno se završava ovogodišnja Dečija nedelja posvećena obeležavanju 20 godina Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta.